Nije htela da poštuje jedno od osnovnih bolničkih pravila. Koordinatorka bolnice u Turskoj, koja je Miljana Kulić operisala želodac, oglasila se na društvenim mrežama nakon što je Marija Kulić izjavila da niko ne treba da ide u njihovu kliniku, kao i da će razmisliti da li će ih tužiti. Ona je na svom Instagramu objavila glasovne poruke koje je Kulićka slala. Iako je Miljani bilo zabranjeno da puši cigarete, pije kafu posle operacije, ona to nije poštovala, zbog tih bolničkih pravila Marija je napravila haos. Ovo meni nije prva operacija, nego je ko zna koja. Kad kaže meni, ne smatram samo sebe, nego i supruga, drugu ćerku, carski rez i sve. Znam ja odlično šta i kako treba, nemoj ti da briniš, nego vi gledajte svoje kako treba, mi ćemo da gledamo i poštujemo kako treba naše, govorila je Marija. Ja tebi, mama, dozvolila sa 25 godina da dođeš u Tursku sa plavim očima, plavuša. Eto, ja svoje ćerki ne bih dozvolila, tako da ti i ja više nemamo o čemu da pričamo. Možeš da pričaš sa svojom mamom, dodala je Kulićka, ali se tu nije zaustavila. Svoje mami možeš da pričaš šta da radi, meni ne možeš. Što se tiče medicine, mnogo više znam, tako da mi tvoji savjeti nisu potrebni. Znam ja kako treba posle operacije, u ostalom doktor neka mi piše na prevodiocu, nema potrebe ti više da imaš obaveze prema nama, čak ni poruki da pišeš. Ja zbog raka i svoje bolesti nisam ostavila cigare, pa neću ni zbog bolničkih pravila. To za mene ne važi. Nikada nisam terala Miljanu, niti krenula ja da nudim cigaretu, dok ona nije rekla izvedi me da popušim cigaretu, govorila je Marija Kulić u glasovnim porukama koja je poslala koordinatorki Turske bolnice.